Dobro jutro, Pinkie Pie. Kupi novu hroniku Ponyvilla. Fantastično! Obožavam da čitam o srećnim događajima. I dobro je uvek biti obavešteni poni, znaš? A toliko toga treba znati. Meni to zvuči kao mnogo dosade. Da li ti novo grmlje u Castle Gardenu zvuči kao dosada? Zevam! A šta je sa najezda parasprita u Filadelfiji prekinuta? Oh, to su sjajne vesti! Svakog dana nova priča o paraspritima. Rezanci su zvanična hrana Minneapolisa. Pisac A.K. Yearling odlazi u penziju. Izbor je u Clouddaleu. U prednosti je novi kandidat. Šta? Daj da vidim. Nisam znala da te zanima politika, Rainbow. Ne, ovo! Ovo nije moguće. Da, ni ja nikad ne bih odabrala rezance kao zvaničnu hranu Minneapolisa, ali evo nas. Ne, Pinky! Ne mogu da verujem da najveći pisac i tajni poni pustolom svih vremena, A.K. Yearling, ide u penziju! Kraj Daring Do. A.K. Yearling se upravo penzionisala, i to danas. Sigurna si da želi goste? Pinky, A.K. Yearling se nikad ne bi penzionisala iz vedra neba. Možda nešto nije u redu i moramo da proverimo da li je dobro. U redu. Hej, ne proveravaš vade da li će napisati još knjiga o Daring Do, zar ne? Ne, naravno. Ali ni to ne bi bilo loše. Hajde sada. Možda nije kod kuće. Možda je otišla kod urednika Hronike Ponyvilla da traži da je isprave grešku. Ne, kod kuće je. Kako to znaš? Zato što je vidim. Izgleda tužno i usamljeno. Znala sam. Nešto ipak nije u redu. A.K. Sada uzdiše teško i duboko. Saginje glavu u krajnjem očaju. Odmahuje kopitom i proklinje nebesa kao da nikad više ništa neće biti u redu. Zašto? Zašto joj se ovo dogodilo? Šta? Ups, nema veze. Samo se protezala. A.K., to smo mi! Rainbow Dash i Pinkie Pie! Tvoje drugarice! O ne! Da li je neko ponovo provalio u tvoju kuću i ukrao neki drevni tajanstveni predmet ključan za spasenje Ekvestrije? Sve je tlucavo! Ništa nije ukradeno. Znači, neko te ucenjuje i primorava da se penzionišeš? Jer ako je tako... Ne, ništa slično tome. Znači, samo odustaješ i odlaziš? Zašto bi to uradila? Mislim da sam sve objasnila u hronici Ponyvilla. O, stvarno! Pisac A.K. Yearling juče je objavila da će njena sljedeća knjiga u serijalu Daring Do i prokletstvo faraonove grobnice biti i posljednja. Yearling se raduje svojoj penziji. To ništa ne objašnjava! Znači, samo odustaješ od pisanja priča. Ali većina ponija ne zna da si ti prava Daring Do i da su priče stvarne. Znači da hoćeš da kažeš da prestaješ da budeš Daring Do, ali ne govoriš nam zašto. Naravno, ako ne želiš da pričaš o tome, to je u redu, A.K. Kao tvoje drugarice, razumemo te. Zar ne, Rainbow Dash? O, da, došli smo samo da proverimo da li si dobro. Zato smo htjele da saznamo šta se dešava. Ako stvarno želite da znate, moj prethodni pohod me je odveo u selo u Južnoj Ekvestriji, gdje sam počela da viđam ovo. Talas uništenja, citiram, Daring Do uništava čitavu seosku pijacu. Zastrašujuće, domaća bitanga Daring Do umešana u strašni događaj. Daring Do na biku ujahala u staklarsku radnju. Dovoljno je. Svi kojima sam htjela da pomognem su ljuti na mene. To nije tačno. Nisu ljuti na A.K. Yearling, ljuti su na Daring Do. U Južnoj Ekvestriji se ne prodaju moje knjige. Poniji tamo ne znaju ko je A.K. Yearling. Znaju samo za Daring Do, a ona očigledno samo pravi štetu. Onda je dobro što izgledaš tako drugačije kao A.K. Yearling. Znači, moramo da odemo tamo i objasnimo ponijima da ništa nije tačno. Prosto kao pasulj! Ali o tome je reč. Jeste tačno. Šta? Valjda sam bila toliko obuzeta spasavanjem vrednih predmeta i zaustavljanjem zlikovaca da nisam razmišljala o neredu koji ostavljam. Onda si stvarno u sosu! Ali zašto se to događa sada? Valjda je ponijima već dosadilo. Kako god, nema više pustolovina.
ni u životu, ni u knjizi. Ma hajde, na svakog ljutog ponija ima sigurno 100 ponija za koje si junak. Ne bih rekla, Dash. Pa, zašto ne posjetimo to selo Somnambulu i proverimo to? Iz tih članaka je sasvim jasno šta seljani misle. Ali ako odemo tamo, poniji će uživo reći koliko te stvarno cene. I kako su ti članci gomila trulih ugrizaka jabuka. Stvarno tako misliš? Ja to znam! Idemo!